Znači, želim da prokomentarišem ovo. Sad će, čekaj bre, ti, ajde, ne smaraj više. Bole, sve ti jebem, dosadno. Bole, ne moramo biti. Bole, ovo... upra ja. dosada. Ne, ne, baš je bole dosada. Ljudi, jedan četak ovo je bole dosada, nisu kada. E, a, da hoću prokomentarišem ovu situaciju gde, gde Simija i Goldenita su klinci obsedali. Evo, recimo i ovde. Gledaju ga dok spava. Razumeš? a ovde ga gledaju dok spava, čak ga premotam, vidiš, evo dolaze tu i gledaju ga. Evo ga, dobro. I sad ovako realno pričamo, brate, ko kao klinac ovo ne bi radio? Ljudi kažu kao nevaspitani klinci, ali realno, klinci su klinci, zato rade ovo. Ja sam bacio, bacivo petarde ljudima kroz prozor kad sam bio klinac, ono, razumeš, zvonio sam na vrata, bežo, ostavljao govne ispred ulaza, razumeš? Ko to nije radio kao klinac? Realno, se ne lažimo, ko nije pravio sranje kao klinac, nek baci kamen, ono, znaš, ono, što je Isus rekao, znaš, ono, da, da. ja glumim da. ovde neku, kao, znaš, pa, neku pamet. Ali, realno, ko nije pravio sranje kao klinac? E! I sad, ja ne znam šta su Simi i Goldenito očekivali, da klinci neće doći na gajbu bez obezbije... Znači, oni je, kad su ovaj projekat organizovali, znači, da, da žive oni, uh, Goldenito, Simi, Bixi, A, pre sebe... uh, kako se zove, gde on je uzimao nož sam ne znao stvarno uživao nož, ali nebitno. A kako zove, ja mislim da kad, kad su pokretali, pokretali ovaj projekat, da je trebalo da uzmemo obezviđenje, da plate, da 24-7 neko stoji ispred, to bi koštalo recimo, pa brat bratu nađeš one matorice, razumeš, neka firma što radi obezviđenje i to, postaviti nekoga tu da stoji, Uh, realno, ja mislim da bi to koštalo oko dva soma mesečno da imaju obezbeđenje je 24-7. Ispred gajbe. Dva soma, da se tri čoveka smenjuju, pa brat, brat, o tri smene, pa je kaže u dva i po soma. Šta je bilo kad su Anju klinci smarali? A, uh, brate, klinci su klinci, burez, ono... Dobro, ono smarali na polju, burez. Anja je psovala po klincima ispred garaže, čemu sad spominjanje, ali ljudi... Uh to su klinci na ulici, razumeš, a ovo ljudi, klinci koji dolaze na gajbu, ali opet ne, nije, nije, kako se zove, nije o, opravdanje, ni ni za šta. Klinci su klinci, ja recimo kad kažem klinci su retardi, buraz ne znači da sam ja iznenađen time što oni rade. Razumeš? O, ne, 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 kad klinac dođe i mene snima na ulici ili snima Anju, pa Anja, psuje, buraz, ja nisam iznenađen što su klinci nju smarali. Ja ne znam ko je iznenađen bio što su i klinci smarali. Ja nisam bio. Anja je to odreagovala previše dinamično. Ja, pa ja, kad sam ja klinice terao pičku materiju, nikad buraz. S ovim kaže, aj beži, vrate, bolestan sam, ne mogu slikam i čao. Kad mi se ne slika. I to je to, razumeš? Ali... Uh, klinci to rade, i klinci će uvek raditi, i klinci će se smarati na ulici, i klinci će se smarati <laughs> i na gajbi. Njima je gajba uh, otvorena, može da uđe ko hoće, nije teško preskočiti dvorište, nije teško preskočiti onu ogradu, naravno će klinci da ulaze. Ja kao klinac bi ulazio i smarao ih, realno. Tako da oni kad su ovo krenuli da rade, morali su da plate obezbiđenje 2,5 soma, uh, a, okay, a Kenjaš, brate, a ne Kenjan te, brate, to je činjenica, šta, kao, vi, vi ste se šokirali što ih klinci smaraju. Ja, ja sam se baš iznadio, baš nisam očekio da to će se desiti. Ja budala uzimam stanove, a ne kuće. Ja sam najgluplji ovde što sam u stanu, a ne u kući. Znaš, ja bi morao da plaćam još dodatno obezbiđenje 2,5 soma mesečno da mi stoji neko stalno ispred gajbe. Vi to ne možete razumete, zašto ne, ne radite ovaj posao, ne, ne, ne kapirate kako funkcioniše situacija mora, a, kako zove da se desi. Pa, brate, klinci su ti napravili te pare. Bože, sad čega, ne ovi komentari, NPC-evi, ono, what the fuck. A, ali to mora da razumeju, oni recimo to, ni, to mi nisu razmišljali, oni su mislili da kao niko neće skontati gde im je kuća. A snimili sve oko kuće, prilaz, sve. Bukavno su snimili sve što su mogli da snime da klinci to iz komšiluka skontaju gde žive. Razumeš?